Jana Francusa, sam bez luke doma svog, sam bez cilja plovim sad, pitam se kud vodiš ti, ti živote moj. Brod to ne svaki dan, ja ostajem sam kroz bure plovim sam, sve o stenu razbi se, dani svi i svaki san iz života moj. U okviru serijala Vruć vetar do sada su snimane emisije o životu naših ljudi u inostranstvu sa sagovornicima koje smo pronašli ovde kod nas, što bi se reklo na domaćem terenu. Sam naziv serijala asocira na Vruć vetar kao težnju ka nekom boljem i srećnijem životu. Pa je tako taj Vruć vetar mnoge naše zemljake odneo širom sveta. Ovoga puta naša ekipa obilazi Pariz, francusku prestonicu, u potrazi za našim ljudima koji u njemu žive i rade i za koje je upravo ovaj grad mesto gde su se skrasili, nošeni tim svojim unutrašnjim vrućim vetrom. Srbi iz Svilajnca i okoline smešteni su u prigradskim naseljima Saint-Denis i Perfit, ali ih ima i u ostalim delovima ovog milionskog grada. Ciklus emisija iz Pariza započinjemo sa posetom pekari Milovanović, koja se nalazi na Perfitu. Ova pekara je inače jako poznata u ovom delu Pariza, a njen vlasnik je Nenad Milovanović, rodom iz Sedlara. Pekara je jako lepo uređena i ispunjava sve standarde koje propisuju francuski zakoni i njihovo zahtevno tržište. Francuski hleb, popularni baget, proizvodi se u pekari Milovanović od prvog dana, a tu je i mnoštvo drugih vrsta pekarskih proizvoda. Nenadova supruga Ljiljana rodom je iz Bobova i u pekari je zadužena uglavnom za prodaju. Za početak predstavite se vi i predstavite vašu pekaru koja se nalazi ovdje u Parizu. U kom smo zapravo delu Pariza? U 93 Perfitio Sena. Znači, ja sam Milovanović Ljiljana i živimo na Perfit i otvarali smo pekaru tu, pošto stanujemo na Perfit i imali smo priliku da otvorimo tu pekaru. Odakle ste inače rodom došli? Iz sela Bobova kod Svilajnca. Koliko ste godina imali kad ste došli u Francusku? 13 godine, posle petog razreda. Znači, roditelji su bili tu pre vas? Ali... Da. Sigurno da to vreme sa 13 godina, što se kaže vreme puberteta, tog detinjstva, još uvek detinjstvo traje. Kako izgledalo to? Kako su izgledali ti početci? Kako je uopšte Francuska i Pariz? Kako su delovali na vas kad ste došli prvi put ovdje? Pa super delovali, paske ja sam od uvek htela da dođem tu, paske moji roditelji su došli tu iz mladih dana i ja sam htela isto da dođem da vidim kako je to Eiffelova kula i Pariz, uopšte Pariz. Šta vam se najviše svidelo tada u Parizu? Pa kako se živi, kako narod nije uopšte kao kod nas. Znači razlika je velika? Razlika, da. Kad ste došli, krenuli ste u školu. Je li bilo teškoće u početku? Jeste, jer nisam znala jezik i to sam došla malo kasnije nego što sam trebala i dok sam naučila jezik i sve ostalo i sad je super. Koliko vam je vremena trebalo da savladate francuski jezik? Pa jedno 3-4 meseca. Dok sam počela u školu, pomalo, pomalo i posle sam naučila sve što treba i tako. E sad ono što je interesantno za vas, malo pre rekao ste, eto imate sa suprugom vašu pekaru, držite pekaru, bavite se tim poslom, a niste to završili. Koju ste školu inače završili? Ja sam završila za frizersku. Ste radili u struci? Da, radila sam pre nego što sam, imam dva deteta, pre nego što sam ostala trudna i posle bila sam jedno 3 godine na... što ovdje kažu konže parental
I posle smo odlučili sa supruga da otvorimo pekaru, pošto on došao iz Srbije i radio malo vremena kod gazde i odlučili smo da otvorimo naše nešto.